Dragi sugrađani, nalazimo se u blizini Futoškog puta na lokaciji gde je Zavod za urbanizam planirao i izdao dozvolu da će se graditi 8 spratnice, čak i sa više spratova od tih 8. Očigledno je da više nema mesta za toliki broj zgrada, pa se rešilo da se ide u visinu. Kao nešto što je trebalo da odobrovolji građani Novog Sada, direktor urbanizma je rekao da će sačuvati ove platane koji idu pored Futoškog puta. To je stvarno nešto fenomenalno. Ali zato parkova na Telepu nigde nema. Vi ćete imati priliku da dobijete zgradu od 8 spratova i sa nekim zelenilom od 10 kvadrata i 2 klupe. Svaka čast urbanistima Novog Sada. Da se podavimo u ovom smogu, da se podavimo od velikog broja automobila, od gusnutih zgrada, od nedostatka kiseonika. To je budućnost u koju nas vodi ova vlast. Evo, nalazimo se u okviru jednog velikog stambenog kompleksa, po čijem uzoru će očigledno biti građane i ostale zgrade o kojima smo pričali i na Futoškom putu i tako dalje. Pogledajte, ovde ima nekoliko stotina stanova, znači približno oko 1000 građana ovde živi. A u okviru stambenih objekata, pogledajte ovaj divan park koji je u Behatonu sa jedno 5 klupa i u drveću, sa drvećem koje je u saksijama. Eto, to je zelenilo koje je očigledno gradska vlast predvidela za građane Novog Sada. Behaton, klupa i drvo u nekom ograđenom delu.